Evo, braće i sestre, ovo smo evanđelje čuli mnogo puta i mnogo puta objašnjavali. Prosto da smo 5% poslušali od objašnjenja ovog evanđelja, svetlila bi cijela Srbija. Svaki drugi čovjek bio bi Nikola Tesla. Međutim, mi ne slušamo, ko da sedimo na ušima, pa se čovjek zapita da li treba propovedati. Kao što su mnogi proroci kukali i prekidali svoja proroštva zato što narod nije slušao. U ovoj priči o ludim i mudim devojkama, Gospod govori o našim dušama i o tome šta ćemo u životu da izaberemo. Ono što Gospod traži od nas, to je da izaberemo ono što je najvažnije, da izabiramo naše spasenje. Znači, naše duše treba da se brinu kako da zadobiju blagodat Duha Svetoga. To je cilj hrišćanskog života. Tako je najlepše objasnio Sveti Serafim Sarovski. Sveti Jovan Zlatoust je objašnjavao da je ulje, na grčkom ulje se kaže eleus, a to znači i ulje i milost. Da ove jedne devojke nisu imale milosrednih dela, a da su druge imale. Međutim, bolje objašnjenje, kako kaže Sveti Serafim Sarovski, i devičanstvo je veliko delo pred Gospodom. I jedne i druge su bile već device, znači imale su dobrih dela. Međutim, ove su se mudre trudile da sve što rade, rade za Gospoda. A da i platu prima od Gospoda. Dok lude devojke, a to smo svi mi, nažalost, se trude da ugode ljudima. Da ugodimo jedni drugima. Prvo sebi, pa onda drugima i tako dalje. I ceo život, što kaže Satana, zaposli da radimo takve poslove. I da nemamo vremena mnogo za ovaj drugi posao koji je najvažniji. Od desetine hiljada ljudi koji su došli da se ispovede, možda je troje pitalo o spasenju. Svi ostali su nekakva zemaljska pitanja. Kako da se oženi ćerka, kako da se dobije posao, kako da se ovo, kako da se ono. Ne može se bez toga, to je isto važno. Međutim, ono što je najvažnije, to niko ne pita i nikoga ne interesuje. A najvažnije je baš ovo. I to se objašnjamo u ovom evanđelju. Da ne budemo lude devojke celog života. Da ne ugađamo jedni drugima i sami sebi. Nego da se trudimo Bogu da ugodimo. Šta je dobro delo pred Gospodom? Znači, ako bilo što uradimo kao za Gospoda, za brata svoga, za bližnjega svoga, za neprijatelja svoga, dobit ćemo platu nebesku. A to je blagodat Duha Svetoga. A to je plata koja nema devalvaciju. Ne može da propadne. Tamo gde je blagodat Duha Svetoga. A šta je blagodat Duha Svetoga? A to je ljubav Božja. To je ljubav Božja koja se izliva na nas. Tamo gde je ljubav Božja, tamo gde je blagodat, tamo je radost. Tamo je mir. Tamo je dugo trpljenje. To su plodovi duha. To su plodovi molitve. Gde su nam ti plodovi? Naučili smo da se molimo nekako, da smandrljamo molitve. Jer hoćemo što više da ugodimo sebi i drugima. Nemamo vremena mi za Boga da ugađamo Bogu. Pa onda tako smandrljavamo svoje pravile, smandrljavamo molitve, smandrljavamo službe. Sve smandrljavamo. I onda prođe život i gde je bio život. Znači, kad izađemo pred Gospoda, Gospod će da kažem, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Jer neće svetliti naša duša. Oni koji su se trudili da zadobiju Duha Svetoga u toku svog života, oni će te će duše svetliti kad Gospod dođe. I to će biti znak prepoznavanja i za angeli i za Gospoda. I to će biti znak da su te duše spremne za carstvo nebesko. Da se probudimo, braći i sestre, kao što se probudila ova naša svetiteljka,
Sveta Petka koju danas slavimo. Ona nije bila luda devojka. Nije uzalud živa. Nego je sav svoj život. Trudila se da ugodi Gospodu. I tako je zadobila toliku blagodat Duha Svetoga. Da ceo Balkan sada, kako kaže, dobija pomoć od ove naše svetiteljke. Pa da se jednom probudimo i da se na nju ugledamo.